Zdravo svima! Ovo je zaista jednostavan i veoma poseban kolač sa jabukama. Možemo ga praviti u bilo koje doba godine jer imamo jabuke u izobilju i leti i zimi. Kolač je potrebno napraviti dan pre služenja da bi se stegao. Onda se lepo seče i mnogo je ukusniji. Ovo je stari recept, verujem da su ga mnogi pravili, a sada ga ja pravim za vas. Pogledajte šta nam je sve potrebno. Sada ću napraviti biskvit. Prvo sam uključila rernu da mi se greje na 180 stepeni. Belanca sam stavila u ovu posudu, malo sam posolila da bi se lepše umutila i mutit ću ovako mikserom dok ne dobijem ovako čvrst sneg. Sada mutim žumanca sa kristal šećerom, to ću takođe mutiti mikserom dok masa ne pobeli. Onako da dobije svetlo-žutu boju. Evo ovako. Sada ću dodavati u tankom mlazu vruću vodu. Posle toga dodajem u tankom mlazu i ulje. Dobro ću mikserom sjediniti. Sada ću pomešati prašak za pecivo sa brašnom. I ovo brašno ću postepeno dodavati mešajući varijačom. To ću dobro izmešati da nemam grudvica. Sada ću u ovu smesu dodavati postepeno belanca. Takođe ću mutiti varijačom polako, da mi smesa ostane lepa i vazdušasta. Evo ovako izgleda. U ovu tepsiju sam stavila pek papir. Sada ću sipati masu za biskvit. Poravnaću i staviću da se peče 20 do 25 minuta sigurno, evo ovako, da ima zlatnu žutu boju. Odvojit ću biskvit od pek papira. I ponovo ću vratiti ovaj biskvit u tepsiju. Zato što ćemo sada spremati fil koji mora da se sipa preko ovog biskvita. Vidjet ćete, ovde sam spremila 1 kg očišćenih jabuka koje ću da uz pomoć ovog rendeta isečem sve ovako na listiće. Kada to uradim, sada ću ovako u jednu šerpu sipati 800 ml vode, dodajem šećer i ovde imam vanil šećer i vrlo malo cimeta. Ovo ću da stavim da prokuva. Kada je počelo da vri, dodaću jabuke. Vatra
ne mora da bude jaka, da ne bi mnogo vrilo, nego srednje jačine. Sada ću ovo izmešati i poklopit ću da se kuva sigurno negde oko 20 do 25 minuta. Puding ću razmutiti sa 200 ml vode. Kada su se jabuke ovako lepo skuvale, sada ću ukuvati puding. Vidjet ćete kako se puding bude dodavao, tako će i ovaj fil sve više da se steže i da dobija gustinu. Potrebno je 2-3 minuta da se fil skuva. Vruć fil sipam preko hladnog biskvita. Ovo ću lepo poravnati i ostavit ću da se potpuno ohladi na sobnoj temperaturi kako bih mogla da ga stavim na dalje hlađenje u frižider. Sigurno će stajati u frižideru 2-3 sata. Posle 2-3 sata ja ću sada spremiti šlag, umutit ću ga sa mineralnom vodom i naneću preko ohlađenog kolača. Jako se lepo stegao ovaj fil. Tako da ću sve ovako lepo ravnomerno premazati. Možete poravnati ili ovako malo sa ovom špatulom našarati, kako god volite. Nije uopšte određeno. Tako da stvar ukusa. Ja sam malo ukrasila svako parče kako bi svako dobio interesantan komad. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Prisnite se zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!